Zdravo drugari, evo nas, došli smo da ispravamo novi Shed Tease Slim od 7,5 cm. Tu je sa mnom Maksim, tako da može da me snima. Imali smo već jednu malu štukicu i probamo da uhvatimo nekog bandara, ali vidjet ćemo šta možemo da uradimo. S obzirom da polako pada mrak, ne verujem da ćemo uspeti. Možda uspemo, ali možda i ne. Što se tiče same varalice, ispričat ćemo nešto i o tome. A sada nastavimo da pecamo. Au, buraz. Nemoj da udariš sa grafitnim vrhom u vrh kabla, jedan te usta pa da pogine. Pa udario sam već, brat. Gle. Daj mi samo, brate, skalpel. Ili aj ti, brate, ti si više. Nećeš poginuti, kako ja nisam poginuo. Ajde, brate, pomozi, brate. HBO, help a brother out. Uzmi skalpelčić, on je tvoj sam kako, caka! Svaki put kada se tako neko zakače ili kad sam negdje oko struje, ja imam neki kao 600 čulo, brate, kao nešto, ko da me već udarila struje, znaš šta mislim? Neki osjećaj za feeling. Možemo stepenicu. Što bi rekao stepenice. Ovo se vozi i smeje mi se u lice, bre. Rekao, sine, vidi ovako. Krenula sa tobom? Pa eto. Ne, majke. Možda misli ja sam neka poznata ličnost, pa sam se ovako ućevao. Evo drugari, došla je štuka nenadano, iako još u zabrani. Svakako ova štuka se ne bi mrestila. Došla je na Shed Tease Slim od 7,5 cm. Ništa, samo sam džigovao ovde u pokušaju da nađem bandara i eto, ona izgleda zalutala. Tako da sad ćemo je vratiti, kao što uvek i treba. I vidimo se. Možda ste pitali koja je razlika između Shed Tease Slima i običnog Shed Tease koji sam vam predstavio u prošloj epizodi. Jeste u samom imenu. Slim, što označava uže, ima uže telo, ima suptilniju vibraciju, manji profil i samim tim možemo ga koristiti pri pecanju neaktivnih grabljivica kao što su bandar, smuđ, pa čak i kao što ste mogli da vidite štuka.
To tanje telo mu omogućava da možemo da ga montiramo na primjer, čeburaška rig, da možemo da ga montiramo na drop shot ili da možemo da ga stavimo recimo na worm udicu. Veoma je lak za korišćenje, sve što treba da radite jeste ili da džigujete ili ravnomerno da ga povlačite. On će kao i klasičan shed tease imati taj rad telom, samo što će on biti dosta manje primetan, dosta suptilniji. Tako da što se tiče tih neaktivnih dana, jednostavno ova varalica će doneti mnogo više ribe nego sam shed tease, klasičan. Klasičan shed tease je više varalica za pretraživanje terena, dok shed tease je nekako više finesse varalica. Varalica koju ćemo sporije povlačiti, koju ćemo koristiti za tako neke finije tehnike, kojim kada nađemo ribu možemo raditi sa njom u određenom delu, sporo, polako i jednostavno isprovocirati napad. O čemu mi je završao? Daj ti. Ona šeti. Kako, s ove strane podižeš? Ovdje ga ovako odvrćeš i tako ga dižeš, znaš? Šta? Evo ti ode šaf, vidi. To spusti dalje, gle, raširi. Raširi to skroz. Čekaj, stani bre, do kraja, stani. tako. Evo ti ode ga i tu ga podigni i samo ga zavrni. Đuj, izađi snimanje, jebe mi ti! Nema veze, pa posle samo klikneš ovdje ili... A glup si dečak, ne bi. Ali ne može nekako... To ti ne mogu reći jer i ne znam ni ja. Već postaje hladno. Pa da ti kažem. Davan je zvate pola čuki. Pa po čukice, tako. Sad je 15 do, tamo neki 5, 5 i 10. Prčima, brate. Šta radiš? Veciš ti? Pa čekam da postavim jedan. Sad pokupimo rezervu. Ali ti znaš kako se ne više Ti znaš kako ne više mene smara više. Gledaj ću da Kako ubitačno radi. Šta te što imam samo još ovaj. Ne se blamiraš ti. No, brate, evo ga mrtav paca. Evo ga ovdje. Evo ga pravo, brate, naduo se, gleda. Ma, ovo pa tevra, gleda kaki se naduo. Evo ovako, došao je kraj današnjeg dana, današnjeg pecanja. Petar još uvijek peca malo, ja sam odustao kao i uvijek. Šta da vam kažem. I tako, eto, Petar trenutno peca za nekih 15 minuta i mi krećemo polako i to je to. Kao što ste vidjeli, uhvatili smo, Petar je uhvatio jednu štuku, jako lepu. Imali smo par praćenja bandara i to se sve svelo na to, tako da ostanite tu do sljedećeg videa i to je to. Tako da, eto, do
sljedećeg puta vidimo se i to je to. Ništa.